Slika, dođe ovamo. Čarko, šta sad hoće? Možda nešto da mi kaže, da me pita. I ja kažem, jao Bože, što je ovo lepo. E pa, Snajka, to je tvoja pesma. Što se moje pesme nekako povampire malo kasnije. Tako je suđeno i sa čarapama koje treba, ti upravo imaš. Nenade, evo da vam pokažem, ovo su ljudi Brenine čarape i kako su lepe, kako lep list imamo. Molim ti, izreklamira ih da joj pošaljem i da se vidi. Vidi, moram da vam kažem, to je, dobro, ajde, ti si muškarac, ti to ne znam, ali ženama noge, da kažem, svakako. Da, lepa noga, jel da? Moram da kažem ženama da, verujte mi, već jedno 10-15 puta i to bukvalno na gostovanjima raznim ih obujem, tako da... Kupujte čarape od Brene, mnogo su dobre.